Sad sam odlučila da vam pročitam čak 2 basne. Prva je Lav i zec, a druga je Medved i pčele. Evo ovako, Lav i zec kaže, priča, to je basna ovako. Dok je tražio nešto da pojede za ručak, Lav je spazio zeca koji je spavao u špunu. Taman je hteo da ga uhvati kad malo dalje ugleda jelena. Lav skoči i potrča za jelenom. Zeca to probudi i on pobeže. Jelen je na vreme video lava, pa i on pobeže. Lav se vrati do žbuna, ali tamo više nije bilo zeca. Mašući glavom, lav reče: tako mi i treba, hoću jelena, a neću zeca, sad nemam ništa. Pa laviću, ne može tako. A medved i pčele kaže ovako. Medved je pronašao košnicu. Počeo je polako da vadi saće s medom i da jede. Jedna pčela mu sleti na njušku i ubode ga. On se naljuti, digne košnicu i tresne je o zemlju. Tada sve pčele razdražene navale na njega. Letele su mu u oči, u uši, bockale ga. On se dade u beg govoreći: baš sam lud. Trebalo je da pretrpim ujed jednog neprijatelja, a ne da osvetom razdražim tolike protiv sebe. Evo možete da vidite smešnog Medu kako beži od pčela. Pogledajte mu oči. Ovako. Pa Medo, mućni glava malo kasnije kad budeš nešto opet išao. Eto tako. Ma baš volim ove poučne priče. Basne mi se mnogo dopadaju. Opa, petao pas i lisica. Evo ih. Petao, pas, lisica. Bože, šta li je moglo da se desi među njima? Pročitaj.